Zdravo svima! I danas nastavljamo putovanje svijetom bajki i stižemo ponovo do Danske, dok nam stiže i današnja bajka, koja se zove Princeza zrnog graška, Hansa Christiana Andersena, a koji će nam govoriti Sanela. Nadam se da ćete uživati, pa možemo krenuti. Princeza na zrnu graška. Bio jednom jedan princ koji je živeo u dalekom kraljevstvu. Želeo je da se oženi, ali nikako nije mogao da nađe princezu. Ili ću se oženiti pravom pravcatom princezom, ili se uopšte neću ženiti, odlučio je. Pošto je to objavio, krenuo je na putovanje širom sveta u potrazi za svojom mladom. Iako je na putovanju sreo nekoliko plemenitih dama, nije bio siguran da li su one zaista princeze ili ne. Stoga se princ teška srca vratio kući i saopštio tužne vesti rodbini. Svi podanici saosećali su sa žalosnim princem i oblak tuge nadvio se nad čitavim krajem. Jedne olujne noći, dok su svi bili ušuškani u svojim domaćinstvima, jer se činilo da kiša nikada neće prestati, neko pokuca na vrata. Kralj je sišao da otvori i ugledao na svom pragu prelepu damu pokislu do kože. Žao mi je što vas uznemiravam u ovoj užasnoj noći, vaše visočanstvo. Ja sam princeza iz Severnog kraljevstva. Dok sam putovala vašim kraljevstvom, uhvatila me je kiša. Da li biste bili ljubazni i dozvolili mi da prenoćim u vašoj palati? Plemeniti kralj spremno pristade da joj pruži utočište. Kaže da je prava princeza. Moram priznati da bi bila divna nevesta za našeg sina, reče on kraljici kasnije te iste večeri. Sačekat ćemo da svane i tada ćemo znati da li je devojka prava princeza ili se samo pretvara, odgovori kraljica. Dok je kraljica nameštala gostinsku sobu za princezu, postavila je zrno graška ispod dušeka, na koji je zatim poređala još 20 dušeka, a preko njih i 20 perjanih jorgana. Potom je kraljica uvela princezu u sobu i poželela joj laku noć. Idućeg dana princeza se umorna i iscrpljena pojavila pred kraljicom. Pošto ju je osmotrila, kraljica reče: Draga moja, deluje mi kao da nisi dobro spavala sinoć. Princeza priguši zevanje i odgovori: Zapravo i nisam ni oka sklopila. Bilo je užasno. Čitave noći sam se prevrtala. Jao meni, izuzetno mi je žao. Mislila sam da će ti biti udobno na svim onim dušecima, reče kraljica zabrinuto. Ne, dušeci su bili sasvim u redu, ali čini mi se kao da se pod njima nalazio neki kliker. Ne znam šta je u pitanju, ali me je strašno nažuljalo i nisam nikako uspevala da zaspim. Kada se princeza povukla u svoje odaje da se sredi, kraljica se okrenu mužu i reče: Mislim da smo pronašli idealnu nevestu za našeg sina. Ona je prava pravcata princeza. Sigurnost s kojom je njegova supruga to tvrdila zapanjila je kralja. Kako si toliko ubeđena u to? Reče on. Ako joj je jedno majušno zrno graška toliko smetalo i pored onolikih dušeka i organa, to može značiti samo da ima osetljivu kožu prave princeze, odgovori kraljica smiješeći. Kada je saznao da pod njegovim krovom gostuje prava princeza, princ je bio presrećan. Ubrzo potom ju je oženio, a venčanje im je bilo veličanstveno i raskošno kako se samo zamisliti može. Zrno graška, koje je poslužilo kraljici da utvrdi da li je devojka prava princeza ili ne, sada se čuva u muzeju gde ga svi mogu videti. Ne verujete mi? Znala sam da mi nećete verovati, pa sam zamolila tete i čike iz muzeja da nam pozajme ovo zrno graška kako biste ga videli. Sad moramo brzo da ga vratimo da mogu i druga deca da ga vidi. Ćao! Ćao ljudi, nadam se da ste uživali u današnjoj bajci. Ako jeste, ostavite nam like, zapratite naš kanal i naravno možete napišiti neki komentar, naročito ako ima interesovanja za neku novu bajku koju biste želeli da čujete od nas. Do sljedećeg puta, ćao!